dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Moj današnji sjajni gost je već odavno upisan u listu najistaknutijih svjetskih umjetnika. On glumi, režira, njegovo ime je Radivoje Raša Bukvić. Gospodine Bukvić, dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našao. Kakva najava. Imam osjećaj da publika sad očekuje ne znam kakvu svjetsku slavu. Ne mogu da pogreš. Ne bih rekla da bi pogrešili. Radivoje, recite nam, vi ste pohađali prirodno-matematički smer u gimnaziji. Kako je bilo odrastanje u Somboru i kada ste odlučili ili shvatili da želite da se bavite glumom i umjetnošću uopšte? Pa, to je jedno lepo pitanje zato što posjeduje jedan kontrast između onoga što mi je bila želja i ono što sam učio u školi, ono u čemu sam bio najbolji. A najbolji sam stvarno bio u matematici, nekako je to naslijeđeno od strane moga oca. A onda sam u nekoj 14. godini ušao u jednu dramsku sekciju osnovne škole i tu se rodila ta ljubav prema drami, prema pozorištu, prema otvorenoj sceni, glasno izgovorenoj reči itd. I tu sam se inficirao dosta rano. I već brzo u trećem razredu gimnazije sam nekako sazrela odluka da bi bilo logično i normalno da ja studiram glumu. Tako da eto, potpuno spontano sam završio Dakle, lijepo ste rekli, samo ste se zarazili i to je krenulo, što se kaže, da živi i da čeka svoj moment. Infektivno. Sjajno. Vas je, po završetku školovanja, relativno brzo ste, da kažemo, polu napustili Srbiju i vas je karijera onako odvela u jako lepom, zanimljivom pravcu. Otišli ste, naime, u Europu, u Francusku, a kasnije i u Hollywood. Kako je izgledala saradnja sa, za nas sve, veoma interesantnim i vrlo poznatim ličnostima i kakva je podrška bila vaše porodice? Pa znaš kako, to je zaista tako bilo. 2005. godine je jedan francuski reditelj, moj sadašnji prijatelj, Jacques Fieschi, on je inače čovjek dokazan kao scenarista koji je tada u to vreme radio svoj prvi dugometražni igrani film. Imao je jednu ulogu Srbina u svojoj podeli i spontano nekako došlo do tog castinga 2005. godine i tada mi je ponuđena uloga i jednostavno posle tog filma otvoreno je jedno tržište koje meni u tom momentu nije bilo prirodno, ali se samo od sebe otvorilo. Ja sam za potrebe tog posla i morao da naučim jezik i naučio sam francuski veoma brzo i onda se otvorila i karijera iza te uloge koja je bila eto dosta i primećena i uspešna. Otvorilo se da sam upoznao agenta koji me tada mi je ponudio da me zastupa, a evo zastupa me i dan danas, tako da naša saradnja traje već evo upravo skoro nekih 15 godina. Kako ste imali podršku, da li je vaša porodica bila uz vas sve vrijeme, kako su oni to dočekali? Pa znaš kako, neki su se obradovali, nekima je bilo tužno što napuštam zemlju, ali u svakom slučaju dobio sam podršku, onu neophodnu emotivnu podršku da imam hrabrosti da istrajem, znaš. Jer na tom putu koji je neizvestan, pogotovo umetnički, to je jedan put koji je sličan, na primjer, sportskom putu. Sportisti vrlo često ne znaju kad i koliko će dugo da imaju neki ugovor. Od neke povrede im zavisi karijera, tako isto i ovde bilo dosta neizvestnosti i ta podrška emotivna je bila krucijalna. Onda ovo ostalo se nekako samo od sebe. To mi je pretpostavljam dalo vetar u leđa, jer svi znamo, svako od nas ponosob zna da doživjeti bilo kakav uspjeh naš lični je lepo, ali zapravo samo mi znamo koliko je to zapravo teško i nije baš toliko lako. Jel su pred vama bili izazovi koji su vas zastrašivali? Da li to sve što je bilo novo vas je malo zastrašivalo? Pa ne znam kako ti kažem, možda sam ja takav neki karakter da volim izazov, znaš. Meni je ideja da se radi u kancelariji od 9 do 5, da se ima jedan, kažem, ušemljen način življenja,
mnogo daleka u odnosu na moju prirodu, izgleda. Glumački posao zahteva neku neizvesnost, ali samim tim zahteva i avanturistički duh, koji ja očigledno posjedujem. Tako da, za mene ti izazovi preseljenja, prvo iz Sombora u Beograd, iz Beograda u Pariz, a kasnije iz Pariza u Los Angeles, su za mene bili veoma, veoma neophodni da bi ja nekako možda iskazao taj svoj avanturistički duh. Mada moram priznati da mi nije bilo lako kada sam napuštao Pariz i odlazio u Ameriku. Jer to je bio jedan put koji je bio malo drugačiji od beogradsko-pariškog puta. Zato što je u pitanju drugi kontinent, u pitanju je druga time zona. Razlika između Los Angelesa i Beograda je 9 sati, između Pariza i Beograda je 0. I onda ja sam kako shvatio da odlaskom u Pariz ja u stvari ostajem u istoj time zoni kao moji prijatelji, roditelji, da. I bliža okolina. Da, da. A Los Angeles je bio mnogo, mnogo dalek i to je, recimo, taj odlazak me onako koštao preispitivanja, koštao me razmišljanja da li sam sposoban za tako nešto. Na kraju sam ipak se usudio i dobro sam postupio. Svaka hrabrost, kažu, bude nagrađena. Ali tek, možda tek kad pobedimo sebe. Verovatno je čovjek pobediši delove sebe, upoznaje sebe i vidi se u nekom drugom svetu. Da li biste možda podelili sa nama neku od anegdota, pošto svi evo čekaju da čuju u vašoj saradnji sa recimo Bruce Willisom, kako su tekla snimanja, to je potpuno novi, što kažete, svet, ipak je to Hollywood drugačiji malo doživljaj čak i samog filma, pretpostavljam naravno i za vas kao glumca. Šta ste to novo naučili i kakve lepe anegdote možete da se prisetite? Na šta naučio sam da se ponašam. Naučio sam da se ponašam, znaš, etika. Etika je jako bitna u svakom poslu. Nebitno da li smo u piljari ili smo na glumačkoj nekoj sceni ispred kamera. Etika, saradnja sa partnerom, sa ljudima koji vam tu donose sendviče, koji vam obezbeđuju da stignete na vreme, da vas... Prosto, ophođenje prema svojim saradnicima na jedan fin i pristojan način. Mislim da je to ono što sam naučio, da sam se u tom pravcu nekako najviše izgradio od kad sam otišao odavde. Jer, naš... Nekako je opšte prihvaćeno da se glumci shvataju kao neki zabavljači, znaš. Oni su tu da ispričaju neki dobar vic, oni su tu da... U stvari to nije suština glumačkog posla. Suština glumačkog posla je da, ako je moguće, na što bolji način prikažu neku situaciju, događaj, ličnost koju moraju da odbrane na način da ona izazove neko, ako je ikako moguće, lepo u posmatraču. Ako izazove lepo u posmatraču, onda ona možda se baštini u periodima koji dolaze. Znači, ona je vanvremenska. Ako je nešto lepo, onda je ono univerzalno lepo. I ona je lepo danas, lepo i sutra. I bit će prepoznata sutra. Tako da, eto, ti mislim da je to neki najveći glumački cilj. U stvari, gledam generalno, najveći cilj umetnosti je da u ovim vremenima pokušaju da lociraju šta je to lepo i da to lepo prikažu na način da razumeju buduće generacije. A glumački posao, izvinjavam se sad, glumački posao je tu samo jedna karika u lancu, jedna karika u lancu koja je dosta bitna, zato što je kamera nama nekad vrlo blizu i čita nam i mikro, najmanje emocije u stvari. Se lepo kaže umetnosti iz oka vidi. Tako. Kada pričamo o lepom i generalno je mogućnosti prihvatanja etike, ali i stvaranja lepo, Francuska je realno zemlja koja odiše ljubavlju za lepotom. Kako su vas prihvatili Francuzi, kako ste se vi zapravo tamo osjećali? Čuli smo da ste veoma dobri u kuhinji, pretpostavljamo da im se naša kuhinja malo više dopala. Znači, ako mi jedemo kašikom,
Oni kašiku retko kad koriste. Ja sam par puta imao prilike nešto da skuvam nekim mojim prijateljima, Francuzima. Kad kažemo da sam dobar, ja uživam u stvari u kuvanju, zato što mislim da je to nekad negde način da se pokaže u trenutnoj situaciji ljubav prema nekome. Ili poštovanje, ili... Upravo to. Trudi velike, pa kada to sami spremamo. Sjećam se da sam jednom skuvao neki sladak kupus sa ćuretinom. Našao sam neki ćureći batak i ubacio sam ga u neka tri luka, bilo je fantastično. Ali kad su Francuzi došli, oni su bili totalno zbunjeni kao kašika na stolu. Šta ćemo sad sa njom? Šta ćemo sad sa njom? To za dezert. Pa ne, ali kao zašto velika kašika, pa nije. Onda kad su krenuli da jedu, na kraju su sipali dva ili tri tenjera, bilo je fantastično. Dakle, to je odlično. Ne znam da sam odgovorio na pitanje koje sam postavila. To je odlična ocena. Kakve su francuskinje važne za zaista jedna od najstilizovanijih žena? Šta je to što recimo vama govori poema o lepoj ženi? Šta volite da vidite na ženi? Ili vam privuče pažnju? Pa ne znam, volim da vidim kada je žena, kada je... Ne mora da bude žena, možda bude osoba, čovek. Imamo čovek, ali i to računa naravno i žene. Kad ima samopouzdanje, kada je ispravljena, kada je svesna sebe, kada je svesna svoje ženstvenosti, na primer, i kada to ne podcrtava. Znaš, Francuskinje, na primer, bi se obukle, one se uglavnom oblače vrlo jednostavno, obuku neki, ne znam, njihovi materijali su prefinjeni, krojevi su dobri, ali nisu nakinđurene. One uzmu jedan lep, na primer, džemper kašmirni koji je svetlo plavo, puku farmerke, i onda svoju ženstvenost prikažu tako što samo nalakiraju, na primer, nokte. Diskretno, ali... Diskretno, ili nalakiraju usta. Ali ne pokažu sve atribute koje imaju odjednom i u svakoj prilici. Nego prosto one se nekako oblače po modelu kakav je događaj, pa tako ću da se obučem. Ako idem sa prijateljicama u šetnju, bit ću u belim patikama i u nekoj farmerci. Obuću se u farmerke i bit ću nekako ležerno. Ako treba da idemo na prijem, tu je naravno crna haljina, tu su biseri, tu je ceo make-up i tako dalje. Ako je, ne znam, kod gradonačelnika nešto. Apsolutno, to sve prati. Grandiozno. Znači, oni se oblače u skladu sa situacijom i događajem na koje su pozvane. Ako idu da bace smeće... Tad se subinski susreti dešavaju. Pa one se oblače vrlo, vrlo obično, tako da kažem. Apad rapa. Pa da, shodno situacije, što bi trebalo da... Zašto bi se uvek oblačili, zašto bi uvek bili u furšminci, zašto bi uvek bili, ne znam... skockani do perfekcije. Apsolutno. Ima tu nešto i do nas. Tu ima dosta gubljenja vremena. Da. Jeste stigli, sigurno ste stigli da lutate po Parizu, da li ste imali dovoljno slobodnog vremena da obiđete, da li vas je fascinirao Mona Lisa kao čitav svet, recimo? Mona Lisa? Pa video sam nekoliko puta, da, teško je prići, ali nisam baš ljubitelj Luvra, zato što su veliki redovi, iscrpljujuće, ja sam više voleo da odem povremeno u muzej Orsay, na primjer. Bivša železnička stanica, prekomponovana u jedan fantastičan muzej s jednim staklenim krovom koji ima visinu 30 metara, gde je osjećaj u stvari da samo da si u tom prostoru je božanstvo. Ne moraš ni da prilaziš blizu tih platana ili blizu tih skulptura koje su tu, da bi kao upoznao lepotu. Ti samo tamo staneš i shvatiš koliko je grandiozan taj interijer, na primjer. Nekad sam odlazio u taj muzej Orsay, na primjer, da nisam ni gledao objekte, samo bi seo tamo i gledao taj otvoreni prostor. Mada moram priznati da su tamo, na primjer, za mene impresionisti, taj sektor gde je prikazan impresionizam, Van Gogh, koga sam u jednom slučaju tumačio svoje vremeno u pozorištu u Beogradskom dramskom 2002. godine, bio najizazovniji. Inspirativno. On i njegov život zaista su bili inspirativni i mnoga dela, ja sam, čini mi se da bi bilo to pođe lepo malo više ekranizovati živote tih umetnika i u današnje vrijeme, koliko god da je snimljeno, ipak je nekako malo. Treba se podsjećati.
da, treba da, se da, podsjećati tih lepih trenutaka iz prošlosti. Apsolutno. Ja se slažem s tobom, da. Da, da. Šta vi imate, koja recimo teme vas lično interesuje? Šta biste vi voleli da ekranizujete? Imate li neke ideje? Pošto znamo da ste počeli, da je vaš prvi na Santi Talenti već ovenčan nagradama, zapravo, i čestitamo vam zapravo ovom prilikom. Mi smo u preprodukciji još uvek, ali scenariju projekat je dobio podršku da, na Marketu u Transilvaniji. Tako da, prekinuo sam vas u izlaganju pitanja. Kako, koje imate, slobodno vi možete, pristojni vi mene prekinete. Da. Koje imate ideje vezano za teme koje vas zanimaju? Šta je to što biste vi voljeli da se ekranizuje ili da toga je malo više o tim temama? Znaš kako, to što sam sad postavila je jedna tema koja iziskuje jedan ozbiljan razgovor, jednu ozbiljnu debatu sa ljudima iz filmske industrije. Ali moja lično, ako pokušat ću da budem sažet, mišljenje je da su dobre teme biseri koji se ne smiju tako lako propuštati. Kad kažem dobre teme, mislim na teme koje su zaista preživljene od strane jednog naroda ili dela nekog naroda ili pojedinca iz tog naroda, a ta ista priča, odnosno tema, bi trebalo da bude razumljiva gledaocima van našeg jezičkog govornog uticaja. Obzirom da je film umetnost koja se snima i koja komunicira slikom, mi kao filmski autori bi trebali da fokusiramo našu pažnju isključivo na teme koje razumeju Eskimi. Ako se Eskim zasmeje na neki štos ili zaplače na neku priču, vrlo je verovatno da će plakati i smejati se i Rus, i Nemac, i Amerikanac, i svi ostali. Ako udarimo, ako napipamo puls nekoj temi da je ona baš takva, univerzalna, da Eskimi nju mogu razumeti, mislim da su to teme koje se ne smiju propuštati. Još jednu stvar moram tu da kažem. Orhideje rastu na đubrištu. Na đubrištu. Znači, drama se dešava danas, na primjer, u Ukrajini. To je jedno trenutno đubrište u kome se dešavaju raznorazne teške priče. Ali ta, recimo, situacija koja je danas zatekla narod ukrajinski, to je ista situacija koju smo mi živjeli pre 30 godina. I mi moramo da se setimo da u tim vremenima su se pojavili i ljudi koji su činili maksimalno loše, ali bilo oni koji su činili maksimalno dobro. To je sistem spojenih sudova. E sad, zavisi od percepcije. Mi možemo da izaberemo da pričamo priču o nekom čovjeku koji je jako loš, pa onda da napravimo takav sadržaj, da zgadimo našoj publici taj dan ili ta dva sata. A možemo opet s druge strane da izaberemo neku lepu priču u jednoj ne tako lakoj situaciji ili tako lakom vremenu, pa da onda to dobro izađe u prvi plan. A mislim da je to suština. Mislim da je to suština, znači da se biraju teme koje su se desile, koje su opravdane, iskustveno opravdane, da li od pojedinca, da li od dela naroda, da li od celog naroda, i da se prikažu na način da izazivaju emocije kod ljudi van našeg jezičkog govornog područja. Malo sam ušao u... Upravo jednu, lepo ste, veoma, jednu, veoma lepo ste to rekli. Zapravo... Jer zašto bi se snimale lokalne priče koje interesuju samo lokalnu publiku? To je pod jedan nerentabilno, ajde dokazati, reći ću je ne ekonomski ovako, to je nezanimljivo. Ti kao uložiš, ti da bi napravio film koji je lokalnog karaktera ili koji je dosadan i nezanimljiv, tebi treba 4 godine da bi ti njega isporučio. Isto ti toliko treba vremena za jednu temu koja je malo grandioznija, ali koja udara na ljude koji se vrlo često i ne bave nama. Upravo to, malo pre ste baš lepo spomenuli, recimo, da zaista u tami ili u nekim mračnim danima tada se zaista iskrice mnogo bolje vide. Kako i ne. Svetlost tada zapravo dobija svoju pravu svrhu i poentu. Veoma lepo ste mi dali odgovor. Moram da vas pitam, kada život nosi lepe i manje lepe trenutke ili velike neke izazove i borbe ispred nas, imate li neku misao, nešto što sami sebi kažete, nešto što uvek sa sobom nosite, što vam daje veru da ostanete istrajni, da verujete u dobro?
I to će proći. Fantastično. I to će proći. Kad se desi neka dobra stvar, čovjek mora da ima svest da će i to proći. Kad se dešava neka loša stvar, pa i to će proći. Znaš, mi smo, Mika Antić je pesnik koji je obeležio moje detinjstvo i da kažem moje neke mladalačke uzlete i padove i on me nekako formirao kao glumca. Ima jedan divan stih, kaže, porodiliš, život nije ništa drugo nego jurcanje od porodilišta do spomenika. Znači, taj stih... To je samo znao Mika, tako lepo da, tako lepo, toplo i vrlo realno. Ništa drugo nego jurcanje od porodilišta do spomenika, u tom stihu stoji sve. Stoje svi razlozi za svakodnevnu radost. Da me razumete, pošto je ovo, mi smo svi prolaznici. I taj stih na sve nekako stavlja u iste kontekste. Jednostavno, baš iz razloga tog stiha treba se radovati. Češće bi trebalo sebe da podsjećamo. Da. Baš upravo to, to nas i vraća zapravo radost. Tako je. Često smo bili svedoci i kroz istoriju, kao i kroz naravno i današnje dešavanja, da se uspeh i pamet slabo kad praštaju. Da. I da moramo nekako, ukoliko rešimo da predstavljamo nešto, ta dva ili oba, da smo svjesni da se moramo suočiti sa možda i ljubomorom, možda i nekim spoticanjem u životu. Jeste li imali u vašem poslu, da ste osjetili, mislim, na vašoj koži, ima toga u svakom poslu, ali ste osjetili kako reagujete na to? Znaš kako, ja nikad ne mogu da prihvatim da je neki moj neuspeh bio uzrokovan zato što je neko drugi meni podmetnuo nogu. Ja uvek imam, ovo ti najiskrenije kažem, imam osjećaj da sam ja sebi najveći neprijatelj. Recimo moja lenjost. Moja lenjost koja je ponekad prisutna, koja mi ne da da uradim sve što je neophodno da bi se desilo nešto. Ili neka letargija. Ja više gledam gde su greške kod mene. Ja druge ne mogu da promenim. Ako oni osjećaju ljubomoru, pa ne znam, to je stvarno njihovo. Ali ja sebe, ja mogu samo sebi, ako sebe malo uspijem da promenim, to je jako teško. Uopšte te promene navika u nekim godinama nisu više iste kao kad je čovjek gibak i mlad. Ja sam i dalje mlad. I dalje se vodite po mlad. Da, vodim se, tako se i osjećam. Tačno, tako treba. Da se razumem. Znam. Tako se i osjećam, ali naviku uspostaviti, novu, nije lako. Čovjek koji je navikao recimo da previše jede ili da previše gleda televiziju ili da previše igra igrice. Zar nije najveća stvar u tome što navike postaju naš karakter? Pa navike su robije. Jedan mudar čovjek je rekao, kaže, karakter je bolest koja se ne leči. Imaćete sreće, kaže, ako možete da ga malo zauzdate. Negde sam pročitao, kaže, bolje je uspostaviti odmah dobre navike, nego ispravljati loše. Pošto da ispraviš lošu naviku, pa tu treba pod jedan odustati od nje i onda uspostaviti novu. Ovako, kada imaš opciju da krenuš odmah u pravcu dobre navike, koje je, na primer, leganje rano, zdrava ishrana, sportske aktivnosti, pozitivno mišljenje, molitva, vera. Šta ima loše u tome? Apsolutno, nešto. Da li ste nekada imali prilike, pošto spomenut ćemo vašu ulogu u projektu Nikoli Tesli, Luminos, i nadovezat ću se samo na to da je i Tesla pričao, zapravo imao i radove na tu temu, da je spominjao frekvenciju molitve očenaš i koliko je ona zapravo lekovita. A vi ćete nastaviti odgovor sa vašom ulogom u tom delu, kako se vama to dopalo, kako ste se vi sebi dopali u tome i kako... Znaš kako, to je jedan projekat koji je u pripremi, koji još uvek nije realizovan, koji je trebalo da bude realizovan pre godinu i po dana, tako nešto, prilike sad sam već. Međutim, ova situacija sa pandemijom je poremetila raznorazne neke preduslove da bi se taj projekat desio, pre svega, mislim na broj američkih glumaca koji je trebalo da dođu u Srbiju da snimaju s nama. Bilo je vrlo otežano da se to organizuje, tako da je projekat Luminos Boriša Sinovića, koji je vrlo
lep i ambiciozan i pokazuje Nikolu Teslu u jednom deliću njegovog života. Znači, to nije biografski film koji se bavi njegovim rađanjem, razvojem, njegovim razvojnim putem i tako dalje do smrti, nego je taj film se bavi isključivo samo jednim periodom kada je on mislio na izmeničnu struju i kada je otišao u Cripple Creek u Colorado Springsu da se bavi energijom ionosfere. Jer je on tada, tih godina, to je 1899. godina, verovao da je proizvodnja na izmenične struje suluda, obzirom da mi u ionosferi posjedujemo napon od 10 miliona volti. I u stvari je hteo da napravi jednu novu energiju koja će biti besplatna za celo čovečanstvo. Ovaj film Boriša Simovića se bavi bukvalno tim momentom njegovog života, kada on prelazi, za mene taj, kada on prelazi, znači, sad iz mesečne struje na tu energiju koju mi još uvek ne koristimo, a koja je sve prisutna i koju možemo da za vrlo malo novaca upotrebimo do u beskonačnost. Šta hoću da kažem? Film Luminous, nadam se da će doživjeti svetlo dana, jer u ovim situacijama u kojima se nalazimo, veoma bitno da razgovaramo o liku i delu Nikole Tesle i o njegovoj viziji čovečanstva, to je čovjekoljubivoj viziji čovečanstva, koju je imao i zbog koje je odustajao od svakog eksperimenta koji bi mogao da načini nažao čoveku i čovečanstvu. Ne znam da li sam odgovorio na tvoje pitanje, ali tema je... Tema Nikole Tesle, to nije nacionalna tema. To je svetska tema. A postoje neki narodi koji su jako pozvani da pričaju njegovo ime. To su Amerikanci i Srbi. Istina. Bilo bi dobro da se nešto, da se posvetimo njegovoj ličnosti i delu. Ima tu toliko drugih likova koji isto ne treba zapostaviti. Naravno. Tu su od fantastičnog Mihajla Pupina, za koga znam da se sada pripremaju, mislim, serija da se radi o njegovom životu. Postoje fantastični likovi iz kraja 19. početka 20. veka koji isto ne bi trebali da zaboravimo, ali definitivno Nikola Tesla tu zauzima centralno mesto, baš što se teme tiče. Tu su generalno dela koje, mislim, svaki film ili delo o Nikoli Tesli, mislim da nekako nikad, svaki put su ljudi iznenade i žele još nešto da vide i još nešto da čuju i uvek rado zapravo pogledaju. Neiscrpani, stvarno je neiscrpani. Neiscrpani, evo reći vam jedan detalj. Ja kad sam saznao da je on u Gracu dok je studirao otplaćivao svoje školovanje tako što je igrao bilijar. Kladili su se oko njega da će on da pobedi. Postoji jedan mali pasus koji me iznenadio. Kaže, kad bi Nikola uzeo štap, kao ceo bilijar klub bi zaćutao. On je toliko verovatno bio graciozan, precizan u tim svojim pokretima. Pošto je sam čovjek koji je bio van vremenski, on imao vizualizaciju svakoga svoga eksperimenta koji je radio, mogu da zamislim, koji imao vizualizaciju putanje bele kugle, na primjer. Mi svakako jedva čekamo, publika jedva čeka da vidi vas u toj ulozi, mada vaše uloge u Srbiji, moram da spomenem, naravno, Uroš iz Bese, ljudi su se toliko srodili sa njim i toliko je sve ubedio u svoj lik, da je to jako lepo videti. Zanima me koliko je vama bilo teško da, neću pitati da se srodite sa likom, već zapravo ulazeći u samu srž Uroša, da li nekada to pokreće kod vas neka preispitivanja? Da li i sebe možeš da ispitate, iskorigujete ili nagradite gledajući kroz to u drugu vizuru? Znaš kako, ja kada dobijem ponudu od producenta ili reditelja nekog lika, prvo pitanje koje sebi postavim je da li ovaj lik liči na mene ili ne liči na mene. Ako liči na mene, onda ja zauzimam jedan stav
To je jedna, u stvari, strategijica koju sam pokupio od Damjena Koke, jednog francuskog profesora glume, koji mi je rekao da u slučaju da lik liči na tebe, ti sebe moraš da deliš sa tim likom. U slučaju da lik ne liči na tebe, nego je on potpuno drugačiji, znači ne deliš ista mišljenja, ne deliš, ne bi postupao isto kao on u različitim situacijama, radi se potpuno suprotna strategija. A to je strategija sakrivanja sebe od lika, tada se pravi maska. Tada se očekuje od glumca da on napravi masku koja će njega dovesti do situacije neprepoznatljivosti. I onda se u stvari pribegava metodu da se pronalazi imitacija nekog lika koji eventualno liči na tu osobu koju moraš da opravdaš i stavlja se maska. U slučaju Uroša Perića, ja sam imao obavezu da delim sebe s tim čovjekom. Ja sam bukvalno delio sebe sa njim. Pogrešno je kad ljudi kažu kao lik uđe, ti postaješ lik. Ne. Ne, nego ti daješ liku da on postane ti. U stvari obrnuto, kako da kažem. Mi nikad ne zaboravljamo da glumimo da smo to mi. Ja u svakom sekundu znam da se ja zovem Radivoje Vuković. I da je meni majka Verica, brat Veljko, rođen sam, tako dalje. Sve ja to znam u svakom sekundu. Ali ja njemu posuđujem sebe. To se dešava u situaciji, recimo baš konkretno Uroša Perića. Još jednu stvar moram da kažem i onda te puštam. Ono što je u tom procesu bilo, ne mogu kažem teško, ali bilo zahtevno, jeste situacija u kojoj sam našao. Situacija u kojoj se našao taj čovek koji je meni po posle tog prvog čitanja sličan je takva da je ona gotovo nemoguća. A opet je moguća. I u stvari to je bilo izazovno. Ne mogu da kažem teško, mogu da kažem izazovno. Izazovno, ja sam se stvarno nadao sve vreme rada da ću opravdati očekivanja i producenta i reditelja, sebe, a i vas, draga publika. Ako je publika toliko reagovala da... Mislim da nemate sad više čemu da razmišljate. On ostavlja zapravo dosta prostora da možemo da vidimo da on može da odluči se i za nešto drugo i da se u njemu lomi to što se zapravo o tome se ne govori. To je možda ono što najviše ostavlja onako tu ta tiha druga vrata. I zaista je odigran fantastično. Kada možemo da očekujemo nastavak? Pa, znaš kako, u ovoj fazi se sada očekuje da se prvo raspiše treća sezona. Kada se bude raspisala treća sezona, onda se traže lokacije snimanja, pošto casting je već uglavnom urađen, možda će da bude nekih novih likova, ja to ne znam u kom pravcu će da idu, ali eto, možemo očekivati možda sledeću godinu. Znate da publika ne može da dočeka? Znam, ja to dobro, je svakodnevno osjećam samo pitam. Na svojoj, pa verujte, svaki dan mi prilaze ljudi i jednostavno, meni je jako drago da vidim da je moguće da jedno umetničko delo izazove toliko saosećanje, jer onda je, mi smo u stvari onda uspeli. Neki ljudi iz našeg tima bi gledali samo, na primer, parametar koliko smo imali gledanost, pa će po tome da procene da li smo uspeli i opravdali ili neopravdali očekivanja. Za mene je uspeh da nekoga dirnete u srce. Jer ako ste ga dirnuli u srce u 2022. godini, postoji nada da ćemo sa istom tom pričom da ga dirnemo i 2032. i 42. A to je valjda cilj umetnosti. Da bude van vremenska. Da se pravi na način tako da buduće generacije razumeju ovu našu epohu. Razumete? Što tako se prisuće tih drugačijih vrednosti. Pa, ja dao Bog, ali, znaš... Kada ste iskustveno, životno, dosta toga lepog videli, možda i manje lepog, u svemu, sve ljudima predstavljeno može naravno da izgleda i drugačije, da ima drugu stranu medalje. Da li je sreća baš na crvenom tepihu ili negde drugde? Na kakve? Sreća je u malim i običnim stvarima. Crveni tepih je prostor za promociju nekog proizvoda. To je filmska pijaca.
fantastična i najlepše uređena filmska pijaca koja se osjećate sjajno. Kako se vi opuštate? Šta? Volite da izađete sa prijateljima? Volite nekad sedite u kafanu? Pa da, naravno. Kao i svaki Srbin. Kao i svaki Srbin? Da. Ovo je jako lepo, jako lepo rečeno. Da. Da li ima neka pesma koju posebno volite? Ima ih dosta. Ima ih dosta? Možemo da. Mislim, ne moram da gledam. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su pod prozorom. Slučajno sam tu da prošem, razvoj se kad ih ide. Ne prolazim više tu da cveta julijane pita. Samo sanjam ja o njima, bolje da ih vidio nisam. Zdravo. Uzdravo. Fantastično, fantastično. Načas smo se prebacili i mi. Da, malo sam vas... Da se malo vidim. Evo, malo je vama kafanske atmosfere koju mi nemamo. Ali evo, napravit ćemo. Kakav problem? Nikakav. Snimali ste takođe sa nekim od najpopularnijih francuskih glumica i da kažemo sa nekim od najpoželjnijih žena. Pretpostavljamo da su vam kolege sigurno zavidele. Kako su utisci, svi znamo da nama sve može delovati zapravo mnogo drugačije od onoga što jeste, ali me zanima iskustveno, jer vam imponuje kada ste u društvu lepih dana. I talentovni. Pa ne, pa da, znaš kako, te scene koje iziskuju intimnost između čoveka i žene koji se ne poznaju, su najmanje prijatne za rad. Lepo je kada ste kastirani, kad vidite da vi možete da opravdate karakter koji se od vas očekuje, pa vam onda daju nekog, recimo, ljubavnika ili vam daju nekog čovjeka koji mami pažnju suprotnog pola i tome slično. Ali mi smo vojnici koji imamo ugovor da uradimo tu scenu kako zahteva reditelj i zahteva producent. To su bukagije. To su bukagije. Imate 20 ili 40 ljudi oko vas koji vas gledaju dok vi morate da zaboravite da su oni prisutni tu. Da bi se stvorila intima između njega i nje. Jer u momentu izvođenja, to više nisam ja, to je lik koji ja izvodim. Da li me razumeš? I nije tako lako kako ljudi misle. Ljudi kad gledaju film, oni pomisle kao ja, lako je bilo njemu, on je radio se, ne znam, Andy McDowell, radio se ovo. To uopšte nije bilo, to je izazov. To je izazov za koncentraciju čovjeka, da se ne izgubi fokus, da se to izvede kako zahteva scenariju, režija i producent. Pritom i trebate ispoštovati i svoj lik, ali i svoju partnerku ili partnera zapravo u kadru, misliš što je... Tako da ništa tu nije baš toliko seksi koliko nekima deluje. Ja lepo kažem, ništa nije kako što izgleda. Pripazite mi, možda ništa nije kako. Da. Moram da vas pitam na kojim projektima vi trenutno radite i gde će u Srbiji moći da vas publika vidi? Pa evo, trenutno ono što očekujem sa neobičnim nestrpljenjem je projekat Nenada Pavlovića koji se zove Trag divljači, koji smo snimili prošle godine u selima i gradovima istočne Srbije. Tu mislim na Zaječar, Knjaževac i okolna sela koja su tu između. Nenad Pavlović je moj prijatelj sa fakulteta koji je konačno posle 10 godina od završenog fakulteta uspeo da dođe do svog prvenca. Snimati film u Srbiji i generalno snimati film uopšte danas u svetu uopšte nije lako. To je petogodišnji, minimum petogodišnji put da bi se došao do prvoga kadra. Nenad Pavlović je skrojio jedan fantastičan scenarijo, po meni je prelep, zato što je nadahnut pričama njegovog oca Živojina Pavlovića, koji je zadužio našu kulturu van okvira našeg jezika, što mislim da je najveći uspeh, samim tim planetarni uspeh. I on je od te priče uspeo da spakuje jedan divan scenarij. Ja tu igram glavnu ulogu izvesnog novinara koji se zove Jugoslav, koji je
koji je jedan prestonički novinar plus sebe i koji dobio zadatak da ode u jedno malo istočno-srpsko selo da ispita neki slučaj koji je misteriozan. I onda, to je početak filma, a onda preko tog početka ulazimo u neke nivoe koji su vrlo uzbudljivi i vrlo zanimljivi. Onda verovatno nešto tamo uči njega. Da, da. Mi kad negde odemo da nekog nešto naučimo, možda je tamo nešto što će nešto nas da nauči. Ja ne znam kada će biti premijera, nadam se će biti u pravom momentu. Mislimo da je vreme, ako je kvalitetno i srdačno rađeno, da je svaki moment pravi. Pa nije baš svaki, recimo jul mesec nije baš dobar za publiku u bioskopsku, tako da nadam se da nećemo imati premijeru u julu. Ja priželjkujem neki decembar, eto, otprilike. Ali to je već do producenata i reditelja kada budu odlučili da će da se bavi distribucijom. Sjajno. Da li stižete nekad da se pitate i koliko često u nekom delu života ili u jednom danu, da li zastanete da upitate sebe ko sam, koje radivo je danas i da li ste zadovoljni odgovorom koji bi dobili? Je li ovo intervju ili psihoterapija? Pa naravno, ja se kontinuirano preispitujem i to uopšte nije lako. Znači, savjetujem gledaocima da se manje preispituju. Naravno, blaga šala, ali da, uglavnom da, preispitujem se. Dakle, moje pitanje je bilo dodatno, da li ste zadovoljni odgovorom koji dobijete? Pa ja sam uvek nekako zagledan u potencijal nego u trenutno stanje. Ja uvek gledam šta ja u potencijalu mogu da budem. A to što sam danas neperfektan, što sam načinio nešto možda loše ili ispod očekivanoga, je tako da kažem, to je ljudska slabost. Nismo mi... Ja mislim da čovjek treba sebi dati šansu. I sebi oprostiti. Oprostiti drugome, ali pre svega moraš i sebi oprostiti kada negde napraviš neku brljotinu, da kažeš, pa dobro, šta sad, moglo je bolje, nije trebalo tako da postupim, ali da oprostiš sebi, pa da nađeš snage da ideš dalje, jer taj potencijal čovjekove ličnosti je anđeoski. On je ogromno. On nas i tera da budemo bolji. Ima jedna misao, ne znam gde sam to pokupio, ali to ostalo negde upamćeno u mozgu. Misao glasi, kako ide, kaže, Gospode, negde između crva i anđela stvorio si me. Baš li, zaista. Tako da smo mi tu radili, ne samo ja, nego svi mi smo razapeti između podzemlja i ja mislim da od nas zavisi da li ćemo da letimo ili ćemo da riljamo ispod, tako da je to čovjekova odluka, znaš. Divno, zaista divno rečeno. Da. Divno rečeno, za kraj ću vas zamoliti, pošto smo i ženska televizija, da pošaljete poruku ženama ili da nam kažete šta za vas znači žena. Pa to je pitanje na koje treba da se odgovara bar 45 minuta, a vi ste mi ne ostavili 45 sekunda. Treba da kažem suštinu. Nema šanse. Ne znam, ja mislim da baš nedavno sam razmišljao na temu muško-ženskih odnosa. Došao sam do zaključka da postoje tri priče, moguće priče između muškarca i žene. Prva priča se zove seksualna priča. U toj priči likovi su uzbuđeni, oni se mnogo vole, mnogo se grle, ne mogu da žive jedan bez drugog i tako dalje. To je prva priča. Druga priča je životna priča. U životnoj priči likovi su pouzdani, oni su lojalni, oni imaju poštovanje, oni su prijatelji, oni gledaju ovog drugog kao stub na koji će se nasloniti sutra ako, ne daj Bože, dožive neki invaliditet, ne dao Bog. To je životna priča. A znate šta je ljubavna priča? Kad se ove dve spoje. To je onda pravo svršeno. Kad se ove dve spoje. Znači kad imate i seksualnu i životnu priču i kad ste spremni da trpite i da istrajete i da verujete da će sutra biti bolje i da oprostite. Ne može ovo 45 sekundi.
Mnogo ste mi komplikovano pitanje ostavili za kraj. Mislim da je ovo ostavljeno, mislim da će se puštati na repeat. A, stvarno? Ajde, vidjet ćemo. Hvala vam puno, Radivoje, na današnjem vremenu. Hvala vam. Bili ste sjajan gost. Hvala vam. Želim vam puno uspeha, kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Hvala. Hvala. Hvala što ste bili danas sa nama. Do sledeće emisije. Porazmislite šta to sve čini pravu ljubav i nemojte da pristajete ni na što manje od toga. Doviđenja.